Star simbolizuje Ramonda ili Natalia Ina Ramonda और Ramonda Serbica Ramonda Natali ये specjalan svět lila boje और सातों से pesma zove lila Ramonda u सभी जीवे पे Ramonda Serbica y Ramonda Natali Ramonda Natali je symbol pobedy u prvom svetskom ratu i nosí se svaké godine 11. novembra, kada se slaví ovaj praznik. Ramonda se zove i Phoenix svět, zašto se zove Phoenix svět, ako nemá vody, ovaj svět ulazí u anabiozu, nešto kao smrt i kada dobije vodu, on je ponovo živ, kao što ptica Phoenix oživljava iz pepela, to povezujemo sa symbolom srpskog naroda i srpske vojske koja je pobedila u prvom svetskom ratu i tako oživela srpski narod.